Ćao devojke, evo mene opet. Naravno da vam pokažem još jednu pletenicu, šta bi ja drugo, šta ću kad ih volim. Ovo je obrnuta žitopletenica. I Amerikanci ovaj stil zovu boho, mi ga zovemo hippie, a meni nije bitno kako se zove, bitno je da mi se sviđa. Ona se jako lako pravi, pokazat ću vam sada kako. Dakle, podelite kosu u dva pramena. E sada, kod obične fishtail braid ili žitopletenice, odvajate pramen s kraja i on ide na unutra. To jest, preko ovog pramena hvatate ga za ovaj drugi. Sada samo idete kontra. Uzmete pramen, spojite ga sa ovim drugim, ali idete ispod. E sada, samo jedna stvar. Ova pletenica se ne vidi, to jest pattern, rad se ne vidi dok ne stignete dok ne ispatite skoro trećinu te pletenice. I nemojte to da vas zbunjuje, mene je to zbunjivalo u početku, mislila sam, bože, na što ovo liči, ništa se ne dešava. Ali tek kad ispletete trećinu kose, onda vidite šta ste uradili. I da to zaista ima efekta i da lepo izgleda. Dakle, još jednom, uhvatite pramen s kraja, odvojite ga i ispod dodate ovom drugom pramenu. I to je to. I to isto uradite i s ove strane. I naravno, što su pramenčići sitniji, to će rad se lepše videti. Kosa je baš dugačka, pa ja nemam nerva za te sitne, baš sitne pramenove. I ovako to izgleda za kraj. Ne znam da vam je čudno, ne znam da li primećujete, ovde nema gumice. Meni se tako baš sviđa, zato što izgleda baš kao gorska vila. E sada, fazan je u tome da uhvatite ovaj kraj, češalj, i samo natapirate. I da, uvek tapirate ono što sam vam pričala. Tapirate na gore, nikada gore dole, da ne bi oštetili i izlomili kosu. Na kraju možete ovako čisto kao malo da je raširite, da pletenica izgleda punije. Eto, to je to. Ukoliko vam je kosa izuzetno jaka, možete na kraju samo malo da nalakirate ovaj deo, da biste bili sigurni da se to neće raščešljati. Meni se to inače ne dešava. Nadam se da vam se dopada ova frizura. Ostavite mi komentare ispod videa i uskoro očekujte neki novi tutorial na sajtu Mogu ja to sama.